Vratit ćemo se malo unazad na početku neka 2015. godina. Ne znam da li znate, ali ljudi koji rade u nevladinom sektoru, uglavnom februara, marta je većina tih konkursa gde se obezbeđuju sredstva za održivost i te stvari. I ako ih propustite, onda ste u škripcu. Marta 2015. ja sam spremao sve te konkurse, inače sam predsednik jedne organizacije koja radi sa mladima i razvija lokalnu zajednicu u Pirotu, Udruženje Pirot Republika. I bukvalno je trebalo sutradan da se predaju projekti i sve ostalo, dokumentacija vezana za to. Meni je otac bio u bolnici i upravo u tom trenutku mi otac umire, majka mi je u istom trenutku bila u Beogradu, u bolnici nije mogla da hoda, sestra mi je bila trudna, tako da je sve palo na mene, ja sam morao da otkažem sve te aktivnosti vezano za udruženje, za projekte i sve ostalo, da bi sređivao te neke porodične stvari. To me je dovelo u neku tešku situaciju, jer morali su da se izmire neki dugovi i sve ostalo i da obezbedim sebi sredstva za život, s obzirom da sam živio od rada u nevladinom sektoru. Trajalo je to neko vreme gde sam bio bez posla, čak sam pomagao drugarima da razviju neki kafić, gde sam čak radio namještao krov, da bi nakon što krene kafić da radim, mogao tu da organizujem neke dešavanja i da, da radim nakon toga. Prošao je taj neki period i ja sam neko ko uvek zna da ako radiš dobre stvari i ako radiš na sebi, trudiš se i znaš šta radiš, da će se nešto lepo desiti. I tako se dešavalo unazad godinama. I verovao sam da ako radiš ono što voliš i dobar si u tome, da ćeš i uspjeti. I bukvalno sam bio na ivici da prestanem da razmišljam na taj način i decembra te 2015. sam dobio poziv od nekog drugara koga znam onako površno. Upoznali smo se na jednoj konferenciji 2012. gde sam bio kao novi lider AIS-eka, ne znam kako znate, to je najveća studentska organizacija na svetu, i bio sam u Jagodini da pričam neku svoju priču, tu su me neki ljudi čuli. I tri godine nakon toga, baš u trenutku koji je meni bio najkritičniji, ja sam dobio poziv kao čao, Nemanja, šta radiš? Ok, ovdje Miloš, da mi se sjećaš, super. Šta znaš o marketingu? Ja radim u jednoj marketinškoj agenciji i treba nam neko ko će da radi o marketingu, šta znaš o marketingu? Znam sve što mi je potrebno da bi radio. Ok, super. Pričat ćemo o tome kako je prošao intervju za posao i sve ostalo. Dao sam vam taj uvod da bi videli da je važno da nikad ne odustajete od nečega u šta verujete. Bile su tu hiljadu nekih prepreka, kao što je ono da idem da radim u nekoj fabrici, neki nekreativan posao, radiš normu, te stvari, ali ja sam uporno odbijao to. Mnogima je lakše da izaberu taj put, obezbede sebi neku sigurnost, nego da grade nešto iz početka. Sve se to nadovezuje na one priče koje smo čuli već jutros o start-upovima, preduzetništvu i to. Sad, nešto što ja mislim da imamo svi, to je super moć. Da li neko od vas misli da ima neko super moć? Koju? Ponekad znam da budu nevidljivi. Svi mi. Ok, još neko? Čita misli svoje sestre bi značilo. Odlično. Vidite, to je čak i posao, mnogi ljudi to ne mogu da urade, ali svi mogu da hodaju, svi mogu da pričaju. To su neke super moći koje svi imamo, mi kao ljudi. I znate, mnogo toga treba da se desi da se vi rodite kao čovjek. Ne kao neka životinja, kao biljka ili šta već. I mnogi od nas ne shvataju koliko je to retko i ne koriste taj dan. Tako da to je nešto što je bitno. Moj omiljeni super junak je Hulk. Imam tu strip sa Hulkom, ne znam koliko vidite. Da li znate ili ne znate, Hulk je u stvari Bruce Banner, vodeći američki naučnik.
koji je tokom svog eksperimenta slučajno pogođen nekim topom, šta je već bilo, sa nekom energijom, i on se pretvara u Hulk. Kao naučnik, on ima jedan od najvećih mozgova u Americi i jedan od najvećih stručnjaka je iz oblasti kojom se bavi. Dok kad je Hulk, mozak je nešto što je kod njega najmanje zastupljeno. Znači, tu je sirova snaga, snaga koja razvaljuje sve na svetu. I ja volim da razmišljam o sebi da kada radim, ja se pretvaram u Hulka. Pretvaram se u Hulka i ništa ne može da me zaustavi. Ali ono što je bitno i što ljudi koji pričaju o Hulku i tako malo znaju, to je da sa razvijanjem Hulka, kako ide priča dalje, on sve više postaje i Bruce Banner i Hulk, tako da mu se i onaj deo razmišljenja i pameti razvija. Tako da postaje jedan. Ja mislim da to možemo svi i da svi možemo da se razvijamo na taj način. Sad da vam kažem čime se ja bavim. Ja sam trenutno generalni menadžer u kompaniji Yugo Omega Limited. To je jedna marketinška agencija od 15 ljudi koja je bazirana u Kanadi. Vodim marketing department u firmi Silidra, koja se bavi marketingom za automotive industriju, također iz Toronta, iz Kanade. Predsednik sam udruženja Pirot Republika i jedan od pokretača lokalne zajednice, IT zajednice u Pirotu. Ono što ja mislim da je moja super moć, to je komunikacija. Rad danas u marketingu je izuzetno zanimljiv i dinamičan. I po meni to je nešto gde se ja osjećam kao riba u vodi. Plivam. Zašto? Zato što je sve dinamično. Menja se sve iz sata u sat. Bukvalno, ukoliko uzmete odmor od nekih nedelju dana i ne ispratite vesti ili bilo šta, možete biti u zaostatku i zapičku za ostalima iz vaše industrije, za konkurentima, čak i sa zaposlenima koji rade u vašoj kompaniji. Bukvalno sad postoje Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat. Sutra je moguće da ih nema. Vrlo lako to može da se desi i da nema ničega od toga. Tako da, toliko se brzo sve menja. Kako zovete ovaj uređaj? Ok, još neko? Davno je ovo prestalo da bude i smartfon, ne samo telefon, nego i smartfon. To je bukvalno lični kompjuter ili računar koji je naša veza sa svetom. Ja u njemu imam sve vas, sve moje prijatelje, ceo posao i sve ostalo. Završavam 80% posla preko telefona, što mi daje mogućnost da radim odakle god. Ono što je bitno, vezano za tehnologiju, tehnologija se razvija mnogo brzo. Komunikacija malo kaska, zato se to i dalje zove telefon ili smartfon. Ono što je bitno, tehnologija može da se menja, a sposobnost za komuniciranje ostaje uvek. I to je, ko zna da komunicira će u bilo kom obliku. Da li to putem emoja ili emojija, kako god ih zovemo, ili preko videa, preko fotografije, kako god. To se sve menja i menja će se tek. Ali ko zna da komunicira će uvek preko načina na koji je trenutno dostupan. Kako sam ja došao do toga da komunikacija bude moja super moć? Dakle, još kao klinac, igrao sam basket i jedino što mi je zanimalo čitanje knjiga i igranje basketa. Uvek je bio neki taj trenutak kad je neko trebao da priča sa medijima. Ja sam igrom slučaja bio kapiten i otac mi je bio trener. I kad pitate hoće neko da priča sa medijima, svi kao, ma ne, gde, klinci, stidljivi, sve. On kao, hteo, ne hteo, ja moram. On čale kaže, ti si taj, to. Kad ti si kapiten, kao. I da. I tako sam ja krenuo da razvijam komunikaciju sa medijima još kao klinac. Prvo ti budeš stigljiv, pa sve ide polako, pa ne znam šta ćeš da kažeš, pa ono jao kako izgleda pa to, ali se to razvija sa vremenom, gubite tremu, sve i sve ide prirodnim putem. Prestanete da razmišljate o kameri kao nekom objektu, već gledate osobu, novinara ili ko već kome postavlja pitanje i kome se obraćate.
Nakon toga radio sam hiljadu nekih stvari. Dakle, da bih izdržavao sebe i da bi se razvio, radio sam na sajmovima knjiga gde sam prodavao knjige, čak sam radio za tu kompaniju i stišao sam od mesta do mesta, pa od vrata za vrata smo prodavali knjige, šta već. To mi je sve bilo dok sam bio u srednji, znači kao neki side job ili posao sa strane koji mi je omogućavao da radim neke druge stvari sem školovanja. Zadnje godine srednje škole i na početku fakulteta sam morao da građim neka sredstva da bi plaćao sebi fakultet i te neke stvari. Onda sam radio na očitavanju brojila i deljenju računa za distribuciju. Izuzetna prilika je jedna velika škola za komunikaciju. Mislim, kad ljudi imaju ulazite u kući i kad znate gde drže ključeve od stana, oni vam kažu ispod tog i tog kamena mi je ključ, ti dođi prvog, uzmi ga, otključaj, uđi u moju kuću, očite i zaključaj i sve. Znate kakvi sve ima ljudi, jedni nas psuju, drugi lepo, naučite se svima da komunicirate. Krizna komunikacija se tu uči kao nigde drugde. Da ne pričam kakvi su kućići na koje nalećete uzme. Tako da sam tu sam dosta toga naučio i dok sam bio na fakultetu, studirao sam marketing, gde sam imao jedan i po ispit marketing na ekonomiji u Nišu i ništa nisam naučio marketing. Apsolutno. I mene smorilo me to učiti, studirati marketing, a ne znati ništa o njemu, niti učiti na fakultetu o tome, učiti nešto zastarelo. I otišao sam u jednom trenutku na EVS. Znači šta je EVS? Volontiranje u inostranstvu. Bio sam mjesec po dana u Banskom u Bugarskoj, gde sam video sve što jedan EVS ne treba da bude. Dakle, Bugari su to odradili samo da zarade neku kintu i šta već. I to me pokrenulo da rešavam neke stvari. Ja sam neko ko kad vidi nešto negativno voli da reši to. Ono, zapravo mi sve snage da rešavam neke probleme. Volim da ispravim krive drine, što bi rekao. I to se nastavio. I to me pokrenulo da u stvari pokrenem neku priču i svoju nevladinu organizaciju Udruženja građana u Pirotu. Videli smo da nema programa za mlade, da se ništa ne dešava, mladi se smaraju, nemaju šta da rade, nemaju koncerte, nemaju sportske manifestacije. Malo toga je bilo tih godina u Pirotu. I rešili smo, iz čista mira nismo znali da pišemo projekat, niti bilo šta da radimo, da konkurišemo kod opštine za prolećni festival, prvi ikada. Napravili smo festival, dobili smo neke sredstva od opštine, došlo je nekih 600 ljudi i bio je Uskrs, nije drugo pitanje. Ali vidjeli smo da znamo to, da možemo i onda smo pokrenuli tu priču. I izuzetno uspešnu priču, s obzirom da udruženje dan danas postoje 2011. pa do sada. Najaktivnije smo udruženje koje radi sa mladima u gradu i bukvalno jedni od malobrojne ekipe koji pokreću lokalnu zajednicu. Takođe, 2011. sam rešio da sa drugarima, bilo je leto, isto da sađivali smo se, da odemo, čuli smo da se organizuje neki kamp tu u nekom selu usput, ako idete iz Zaječara ka Pirotu, proćete kroz Temsku, u tom selu su biolozi pravili neki kamp od njih 30-ak. Ja sam otišao, nisam znao ništa o tom selu, niti bilo šta, i bio sam prvi Pirućanac koji je došao, pošto je bilo zatvorenog tipa, da ne bi svakakvi iz Pirota dolazili, pošto je blizu nekih 15 km. I odlučili su ljudi koji organizuju kamp, da baš sa tim kampom završavali su fakulteti, biolozi ili neki drugi razlozi, da organizaciju prepuste nekom iz lokala, tražili su nekog iz Pirota, ja sam se našao tu, ok, sledeće godine ti organizuješ kamp. I ja sam završio organizujući taj kamp i 2012. i 2013. i sve do dan danas ja organizujem taj kamp, samo sam promenio razna sela. 2012. sam prvu godinu doveo više od 120 ljudi iz 13 zemalja u to selo u Temsku, 2013. je bilo 180 ljudi. Prošle godine smo se prebacili u okolinu Babušnice gde je bilo više od 80 ljudi iz 18 zemalja. I ja sam kroz tu organizaciju, kroz moje udruženje i kroz organizaciju kampova, naučio i kako da radim sa ljudima, kako da organizujem tim, kako da promovišem događaje, kako da nalazim učesnike.
koje bukvalno naučite sve što možete da naučite. Radom i volontiranjem u nevladinim organizacijama naučite sve. Sposobni ste da radite nekih 15 poslova. Ako ste se ikada pitali da li je dobro da volontirate i da se uključite u neku nevladinu organizaciju, da, to je jedan od najvećih razloga za to. I kad se desilo taj trenutak da su mene pozvali i rekli mi da će bio intervju za posao u marketinškoj agenciji, bukvalno ja nisam morao ništa da pričam. Znači, samo sam ispričao priču šta sam radio i to je bilo to. Ono kao, pitaju obično i koliko imate iskustva na društvenim mrežama, koliko vas prate, šta već. Kroz organizaciju svega toga, ja sam napravio i svoj brend. Bukvalno sam jedini iz Pirota koji ima Twitter profil koji vredi. Stranica nam je za udruženje bila na Facebooku sa oko 5000 pratilaca. I zanimljiva informacija, recimo sređivali smo sa UNICEF-om par godina. I kad sam ih pitao kako su čuli za nas, šta je, kako su, kaže, pa mi smo znali još dve godine pre nego da radimo sa vama, mi smo čuli za vas. Pratimo ovu stranicu, pratimo šta radite. I čak i kad mislite da ne znate da neko vidi to što radite, ljudi vide. Tako da, to je bitno je da te stvari imate na umu uvek. Živimo u doba interneta i sve se vidi. Tako da, ako radite dobre stvari, i imate rezultate, neko će to da vidi. Udruženje građana je dve godine za redom dobilo nagradu, jedinu nagradu u oblasti omladinskog preduzetništva u Srbiji, omladinskog grada, jednu za pokretanje lokalne zajednice, drugu za rad sa mladima iz ranjivih grupa. No, da se prebacimo u priču o biznisu. Iz celog tog sektora ja sam pokupio ono što sam mogao da dobijem, i prešao u marketing. Ono što je bitno, da vam kažem, da nije bitno da završite fakultet. Zavisi čime se bavite. Ali za ove oblasti kao što su IT, marketing, nešto što radite na društvenim mrežama, šta već, da ne možete da nađete to znanje na fakultetima, s obzirom da još nije usvojeno. Toliko brzo se to menja, toliko se menja tehnologija. Trenutno ja se bavim zanimanjem koje ne postoji u školama. Još uvek ga nema. Pretpostavljam i mnogi od ljudi koji ćete čuti da pričaju takođe. Ako hoćete da budete doktor ili hoćete da budete psiholog, onda vam već treba fakultet. Ili ako hoćete da sebi odvojite neke 4 godine da smislite šta ćete dalje, i zato je dobar fakultet. Ali ako hoćete samo zbog nekog sertifikata, nemojte. Možete dobiti sertifikate lagano. Postoje ljudi koji su aplicirali za neki posao, rekli su im da moraju da imaju sertifikate, oni su tokom noći seli i završili taj kurs i sutradan se pojavili sa sertifikatom. Tako da, moguće je da da to završite na brzinu, ukoliko znate šta radite i znate čime se bavite. Tako da, to su veoma bitne stvari. Kad sam došao u firmu, ja sam imao sam utisak da kaskam sa znanjem sa ljudima koji su već tu bili. S obzirom da sam nov, da se tek upoznajem sa tim kako se kreću stvari, kako to ide, s radom sa klijentima, radom na engleskom jeziku i tim nekim stvarima, veoma mi je bilo bitno da ja to nadoknadim brzo. Pratio sam ja sve te vesti i sve što se dešava, trendove, ali sam morao da radim mnogo više od drugih. I ne zato što sam ja to hteo ili me neko primoravao, već zato što sam hteo da napredujem. Ako se bavim marketingom, hoću da znam o marketingu sve što mogu i hoću da budem najbolji u tome. I to je neki stav koji treba da imate za sve čime se bavite. Zaboravite na to da ćete napredovati za radno vreme. Dakle, ako radite recimo od 9 do 5, tu nema napretka. I odete kući i gledate serije ili igrate igrice ili šta već, nećete ništa raditi. Mislim, okej, neki ljudi postoje kojima je to dovoljno. Ali ako hoćete da napredujete, napreduje se od 7 uveče do 2 ujutru. To je period kada vi stvarate leverage u odnosu na sve ostale koji su u rangu sa vama i koji su iza vama. I bukvalno ih ostavljate iza sebe, radeći dodatno. Neki kažu da
treba da se radi mnogo, drugi kaže da treba da se radi pametno, ja kažem da treba da se radi i mnogo i pametno. Često dok radim, neke poslove koje ne zahtevaju da se mnogo misli. Tipa uploadim neke automobile na sajt ili radim on-site optimizaciju ili nešto slično. Ja pustim neki podcast da slušam paralelno, neku edukaciju. Ili pustim neki klip sa YouTube-a. Gledajte da se edukujete iz što više različitih izvora. Dakle, ako imate, možda čitanje iz knjiga nije za vas. Nemojte da mislite da ako ne uspevate nešto da radite, da je to jedini način. Možete to isto gradivo naći da gledate video ili možete da slušate neki podcast dok se krećete. Edukacija danas je dostupna na toliko mnogo nivoa i iz toliko mnogo izvora da to nikad se nije desilo pre nas. Živimo u svetu gde je iza nas sve bilo previše sporo. Ispred nas će sve biti previše brzo. Tako da je idealno vreme da se nešto pokrene. Šta god, ako imate neke ideje, idealno je vreme da se nešto pokrene. Internet je tu da nam omogući da imamo globalno tržište, da možemo se predstaviti svima. Moj posao kao marketara ili kao neko ko radi u marketingu je da za određenog klijenta nađem mušteriju, ali ne bilo koju mušteriju, nego da nađem mušteriju koja je zainteresovana za njegove usluge, na pravom mestu gde bi bila zainteresovana za usluge, u pravo vreme da kupi ili da iskoristi te usluge. To izgleda sve lako, ali i nije baš tako. Evo da pozdravimo Miljana, bio je učesnik pa naših kampova. Samim tim što sam radio i napredovao i šerovao sam svo to znanje sa ostalim članovima tima, to ne ostane neprimećeno. Dakle, sve što radite neko primeti, već sam to rekao. I ubrzo je stigla i povišica i te neke stvari, napredak i sve ostalo, ali ja sam nastavio to da radim, jer ja drugačije ne znam. Radim to što volim i ne osjećam se kao da radim. Po 16 sati, po 18 sati dnevno. Uopšte meni to ne pada teško jer ja se ne osjećam kao da radim. Uživam u tome. Veoma je bitno da naučite kako da pričate svoju priču. Kako da napravite svoj lični brend. Dakle, ja sam došao u firmu kao jedini koji je imao neki brend svoj iza sebe. Niko drugi od zaposlenih nije imao svoj brend. Šta to znači? Trebate razmišljati šta delite na internetu. Trebate da razmišljate šta čitate. Trebate da razmišljate kako izgledate kad se budete ujutru. Kako sebe oblačite, evo recimo za predavanje, kako ćete da se danas obučite. Ko će da vas vidi? Kad se obraćate ljudima, kako ćete da im se obratite? Sve je bitno i sve je to dao ličnog brenda. Lični brend je nešto što je veoma bitno, a vrlo često je zapostavljeno u svim edukacijama i u svim oblastima. I trebate naučiti kako da pričate svoju priču. Sad sam se sjetio jednog primjera, bio sam na fakultetu, imao sam ispit engleski, dobio sam neku sedmicu na pismenom i profesorka me terala da odgovaram za veću ocenu. I ja sam rekao, okej, ajde kad me već teraju, ona, ali kad me terate, hoću 9 ili 10. Okej, kao, ajde, dobro. I izašao sam tamo, ostao sam zadnji, bio sam ja i ostali koji imaju između petice i šestice. I pitanje koje je profesorka postavljala svima, čime želite da se bavite u životu? Ja neko ko je mnogo čitao, bukvalno sam se drugirao čitanjem i tako to, također sam i pisao, dao blogove, dao nešto drugo, rekao sam da hoću da pišem knjige. Kaže, kako to, došlite na ekonomiju, studirate ekonomiju, hoćete da pišem knjige? Da. Ali kako to, kako, pa jeste već nešto pisali, šta ste pisali, i tako, ono mene ubeđuje. I ja kažem, okej, sad ću da joj kažem nešto, na licu mjesta ću da smislim neku priču, da ona ne zna šta je snašla. I ja sam krenuo, okej. Napisao sam jednu priču o prostitutki iz Ukrajine, koja je zatrudnila sa mušterijom i rodila ćerkicu. Nakon par godina dobila je ponudu neke mušterije koje se zaljubila da ide u Ameriku, otišla u Ameriku, ostavila ćerkicu kod tetke. Tetka je videla da tu ima priču da može da je prodaje za pare, kad je ovo napunila 10 godina, napravila je nju prostitutku i na kraju je
kad je napunila 15 godina, čerka te prostitutke sa početka priče je se popila na zgradu i zajedno sa drugom koga je volela, bacila se sa zgrade. I profesorka, okej, ja da probamo gramatiku. Tako da je veoma bitno da znate kako da ispričate priču i u kom trenutku. Mislim, dobio sam na kraj 9 zato što ne mogu da povećam za 3 ocene, ocenu. Nisam dobio 10, ali i tekako je bitno da znate kako da prinesete neku priču. Ono što mogu da vam dam kao savjet, to je da pričate u prvom licu. Ako pričate priču, ispričajte je u prvom licu i uključite emocije. Emocije su veoma bitne u svemu. Najbitniji savjet kad je u pitanju marketing i promocije vas lično ili nekog klijenta ili čega već, je da pokažete klijentu da brinete o njemu. Znači, ništa drugo nije bitno, samo pokažite da brinete o njemu. Ne samo klijentu, već i ako vodite njegove naloge na društvenim medijima i uopšte njihovo prisustvo na netu, pokažite da brinete o ljudima koji vas prate. To je veoma bitno. Zato sam malo pre napomenuo i da delite znanje. Možda je bilo 6 meseci, pričao sam sa momkom malo starijim od mene koji je CEO kompanije u kojoj radim. I on me pitao šta su ti long term goals, dugoročni ciljevi, šta razmišljaš, šta želiš da budeš dalje. Kažem, radim u marketinškoj agenciji, možda bi ja hteo jednog dana da imam svoju kreativnu agenciju i da pokrenem nešto svoje i da na svoj način nudim te usluge nekim klijentima i ljudima koji mislim da mogu da pomognem kroz to. U roku od 2 meseca ja sam seo i napisao neke stvari koje su mi smetale u firmi. Ako već radim tu i vidim svoju budućnost u toj firmi, ja hoću da utičem na to. I napisao sam sve što je loše i bukvalno kad sam se spremao da pozovem ljude koji su vodili kompaniju i da im sve to ispričam, u nedelju, nikakav dan prepodne, neka kiša je padala, sam mogu totalni dan, sam dobio poruku, Nemanja, jesi slobodan za jedan kratak poziv? Okej, jesam. Ja se javim, jedan kaže, mi smo seli i razmišljali smo, pričali smo i mi smo odlučili da ti od sutra budeš generalni menadžer firme. Iz čista mira, nisam imao pojma da se nešto tako sprema ili šta već. Mi smo sigurni da do sad, od svih radnika koji su radili u firmi, niko nije za tu ulogu. Ti si prvi koji je došao i koga smatramo da može da to preuzme. Kako ti se čini ta nova uloga? Čini mi se kao da sam već bio u toj ulozi, pošto vodim organizaciju, vodio sam kampove, vodio sam 1000 drugih stvari. Umem da radim sa ljudima, umem da radim taj management. I moj zadatak je dalje bio da sve to što sam ja napisao na papiru da se žalim, da ja sve to implementiram. Nisu mi se javljali narednih mjesec dana. Ja sam morao sve sam da provalim kako ide u firmi, šta ide, kako ide u razgovori sa klijentima koje ja nisam vodio kao neko ko vodi njihov nalog, već razgovori sa klijentima na mnogo većem nivou, kako idu operacije u firmi, da li nam treba neko drugi, šta već. Odmah sam video recimo da nam fali neko ko zna strateški da razmišlja u firmi. I nakon nedelju dana sam odmah zaposlio jednu devojku koja zna da strateški razmišlja. To mi je bilo ono što mi je falilo. Tako da, veoma je bitno i kad vodite neki tim da vidite šta vam fali, gde su vam slabosti, gde su vam jake strane i da razvijate jake strane, a da gledate da te slabe što više pokrijete ili da ih ili da zaposlite nekog novog ko će da vam pomogne da ih rešite. Tako da, zanimljivo je, ne znam koliko vas zanima rad u marketingu, ali veoma je zanimljivo kada vam recimo u 2 uveče pošalje klijent, pošto je to američko-kanadsko radno vreme, inače ja nemam radno vreme, ali tad stižu neki mailovi. Stigne mail, klijent se bavi inače prodajom automobila i servisiranjem luksuznih automobila, koji vam pošalje Lamborghini Gallardo. Ne znam da li znate, to je Lamborghini žuti koji smo svi kao klinci imali otiće i tako to, mislim, bar muški deo. Pošalje, pa šta misliš o ovome? Ajde, zabavaj se i promoviši ga fino kako treba. I
prosto je zadovoljstvo da sedneš i da osmisliš promociju nekog zanimljivog proizvoda i imaš svu slobodu da to uradiš. Tako da, to su neke zanimljive stvari. Ono što je najbitnije je da verujete u sebe i u svoje sposobnosti. I da probate mnogo toga kad ste još mladi. To 20, 30 godina i dalje ste mladi. Tako da uopšte nije kasno da počnete nešto. Isprobajte bilo šta i slušajte onaj glas unutra, instinkt. Slušajte ga i radite u skladu sa njim. Ako ga ignorišete, on će se javiti još neki put, javit će se još 10 puta, još 20 puta. A će biti sve tiši. I sve ćete manje da ga čujete i on će se na kraju izgubiti. I nećete biti srećni u onome što radite. To je put do stizanja trenutka gde ste srećni i živite od onoga što radite. To je, ja mislim, jedna od najbitnijih stvari u životu. Težak je put do toga, uopšte nije lak, treba vremena, ali razmišljajte na makro nivou. Na makro nivou budite strpljivi. Znači, znajte šta hoćete da postignete za 10 godina. A na mikro nivou budite brzi i efikasni. To je jedan od najboljih savjeta koji ikada možete da dobijete. Smeo sam se skoro, ne znam da li znate ko je Gary Vaynerchuk, nije bitno, jedan od najpoznatijih preduzetnika trenutno i verovatno jedan od najpoznatijih, definitivno u stvari najpoznatiji vloger, to jest kad je u pitanju preduzetništvo. Pričao je u emisiji sa nekim momkom koji je pozvao i pitao ga koji su tebi ciljevi dugoročni. On kaže, hoću da idem na Mars. Okej, to je super. Šta ti za to treba? Toliko i toliko miliona, moram da postavim milijarder da bi išao na Mars. Čak i da ne postigneš taj cilj, zašto ne beležiš svoj put kako ide? Snimaj se, piši, beleži svoje utiske i ako ne stigneš tamo, znađeš zašto nisi stigao tamo. A sa druge strane, to će da ti daje neku snagu i daće ti, pomoći će ti da vidiš šta je to što ti fali da bi stigao dotle. A takođe ćeš da podeliš to i sa svetom, pa će i ostali da vide zašto ti nisi uspeo, pa će neko drugi da uspe. Pa ćeš i time da budeš zadovoljan. Tako da ima mnogo načina da se nešto dobro uradi, samo vidite šta. Bitno je i da krenete nešto da radite, znači bukvalno sad, ne da čekate posle ili kad već ili ne znam. Ono što volim da radim kad imam razgovor sa klijentom, sa timom, sa kime god, ako postoje neka goruća pitanja, ajmo da ih rešimo odmah dok traje poziv. A ne kao, ti posle poziva odmah uzmi i završi to. Ti uzmi i završi to do sutra. Ne, nego dok imate odmah poziv sa nekim, odmah gledajte da to sredite. Isto tako za bilo šta u životu. Kao, neću, ajde u ponedeljak kad ću da krenem da učim. Ajde prvo da vidim kako drugi to rade, pa onda to ne znam. Ili, ja hoću da učim programiranje, ali ne znam da li je to za mene. Ajde ja to malo da pogledam prvo, pa ću da vidim. Ne, ako ne sednete, zagrejate stolicu i krenete da učite, ništa od toga neće biti. Mogu da vas zamolim sve da ustanete sad čas. Super. Možete i vi. Zašto sam vas zamolim da ustanete? Zato što je to najbitnija stvar na svetu. Ustati sa stolice i pokrenuti se na akciju. To je to. Ok, toliko od mene. Hvala vam. Ja u programiranju znam osnovno, ali vidim da je to nešto što je potrebno ljudima, potrebno zajednici, ja pokušavam da pomognem ljudima. Tako da, ako imate neko pitanje o marketingu, o managementu, aha? Nisam bavim marketing slobno, a osim toga mislim tih nekih proizvoda da se bavite i izradu nekih anketa za te korisnike tih proizvoda, ali nekih anketa. Pa ne, znaš kako, ono što mi radimo uglavnom je digitalni marketing. Dakle, to podrazumeva social media, SEO, on-site, off-site optimizaciju, izradu web sajta,
izradu kampanja i bukvalno pomažemo klijentu da ostvari neke svoje ciljeve i gledamo da marketing prati te njihove ciljeve, bukvalno rastemo zajedno. Ne radimo tu vrstu marketinga. Aha, znači ne pravi neko koristiti onaj 4P mix? Ne. Inače radimo i B2B i B2C, ne znam ko zna, business to business i business to customers. Mislim, danas je marketing ceo P2P, dakle people to people. I za svake kompanije i za svakog naloga se kriju ljudi. I kad bilo šta izbacujete na društvenim mrežama ili pitate neku kompaniju bilo šta, radite to tako što imate na umu da će vam odgovarati ljudi. I da se obraćate ljudima. To je najbitnija stvar u današnjem marketingu.